ko da nije toliko godina prošlo. Ko da sam ovde bila uvek, kao da sam još uvek ovde. Danas se tako bar osjećam. Jako mi je teško, jako mi je teško. Hoću da kažem da je šteta da se to sve desilo, da je šteta velika, da sam izgubila čitavu familiju. Samo sam ja ostala, ali ja sam sestra sretna da sam ja podigla svoju familiju. Imam 3 dece, 10 unuka i 7 praunuka. Ja sam podigla svoj život na novo. Odavde imam puno sećanja. Moja mama je bila živa, ona mene čuvala. Mene su, kad su me šišali, su me pogodili u glavu i ja sam se onesvestila. Mama je vikala, sine, mislila, gde ću te ovde kopati, gde ću te kopati ovde, u logoru, gde da te kopam. Kad sam se probudila, bila je sretna i presretna da sam preživjela. Ali eto, ostala sam sama, iz čitavog monopola. Važno je da su jaki, da ne moraju pokazati bol. Ja ne pokažem nikom svoj bol, niko ne zna da sam ja sve to preživjela. Da su jaki i da stvore familiju i da budu sretni. Da što je bilo da čuvaju u duši, to se mora čuvati do kraja. Ja se sećam svoje familije do kraja života. Ja sam stvorila veliku familiju, imam 3 dece, 10 unuka i 7 praunuka. Svoju familiju. Ja sam sretna da sam stigla iza toga sve to da podignem.